Većina ljudi misli da je komplikovano praviti koktele, da moraju da imaju šejker, svu opremu, sva pića, sve što je potrebno. A šta je kao najosnovnije što treba da imaju? Najosnovnije jeste da imaju mericu, znači merica, jer koktel, najbitnije za svaki koktel jeste da se prati receptura. Mislim, s koktelima je najveća zamka što ne osjećaš alkohol. Da, to. To je najveća zamka. Umočiš ova dva prsta u šot, uhvatiš šot, opiješ, afteršok i ono što ti je ostalo na prstima, udahneš. Odgovorno konzumirajte alkohol i nemojte da vozite da pijete. Don't drink and drive. Da. Znači, to su tri glavna sastojka svakog koktela. Baza, mešač i začin, nazovi ga začin. Način na koji se hlade čaše, način na koji se sipa piće, način na koji se šejkuje. Čašama da se slažu pića, tehnika mešanja pića u samoj čaši, to su dva načina pripreme u čaši i treće pripreme u šejkeru. Napravit ćemo jednu lepu integraciju dve tehnike pripremanja koktela, to je priprema u šejkeru i u šotovima. Svi vole da piju koktele iz šotova, a svi vole i da čuju zvuk šejkera. Ali naravno će biti iznenađenja. Ja ću otkriti na radionici neke koktele koji su meni doneli najviše, slave u noćnim klubima i u koktel barovima, ono što su ljudi najviše uz koktelu s koji su se najbolje zabavljali. Znači zezanje zagarantovano. Zezanje zagarantovano, dobro raspoloženje zagarantovano, znači bitno je samo da dođete, sva oprema je tu, sva pića su tu, sve što vam treba za koktele dobit ćete na ovoj radionici i znaćete šta treba da se kupi da bi mogli u kućnoj varijanti napraviti koktele. Komunikacija između mene i ljudi koji su došli ili da nauče ili da popiju dobar koktel i ono što se, rodi posle toga, to je u stvari ta zabava, zezanje, druženje, to mi je ono što je najbitnije. Manhattan, odakle je nastao naziv, za vreme prohibicije su ti nastali svi kokteli. I 90% koktela koji postoje danas su nastali u vreme prohibicije. I kad ti neko kaže, znaš ono, izmislio sam koktel, to je nemoguće.